Povećanje učešća građana u ostvarivanju poslova od javnog interesa za funkcionisanje lokalne zajednice, utvrđivanje i ostvarivanje javnog interesa na lokalnom nivou, podrška malim i srednjim preduzećima i mladim privrednicima, samo su neke od javnih politika predstavljenih na konferenciji. Njihovi autori su predstavnici Otvorenog kluba, Proaktiva, Centra za razvoj liderstva ENEKE, Nacionalne koalicije za decentralizaciju, medija i reform centra. Građani treba navikavati jednostavno na ovakve procese. Ja bih pre rekao da je utisak da građani ne znaju, da jednostavno izgubili su želju i volju da podignu glas, da postave pitanje i da učestvuju u ovakvim, jednostavno, ovakvim aktivnostima. Posebno se insistira na većem aktivizmu idejama mladih. Podrška lokalne samouprave svakako je prisutna, naravno trebalo bi to da bude i u većoj meri i treba svi mi zajedno da insistiramo na tome da lokalna samouprava pruža još veću podršku, naravno u skladu sa budžetskim mogućnostima i sa voljom koja je tu prisutna, ali je vrlo važno, dakle, da mladi ljudi kada imaju neku ideju ne čekaju da ona na neki način se realizuje samo od sebe, jer se to neće desiti, već moraju da pronađu partnere. Najveća očekivanja u realizaciji partnerstva usmerena su ka lokalnoj vlasti, koja ima ovlašćenja da ponuđena rešenja pretvori u odluke koje se primenjuju. Mi ćemo razmotriti to što se nama bude ponudilo. Znači, svaki predlog, svaku ideju gradska vlast ima obavezu da razmotri. Ukoliko su ideje i predlozi konkretni i primenjivi, zašto da ne? Nema razloga da to ne prihvatimo, ali ideje moraju da budu konkretne, predlozi moraju da budu konkretne. Konferencija o partnerstvu konzorcijuma organizacija civilnog sektora, predstavnika lokalne samouprave i medija za unapređenje interesa građana novina je u ovom delu Srbije. Osim partnerstva i razvijanja kulture dijaloga, jedan od ciljeva, kako je zaključeno, jeste i jačanje poverenja u civilni sektor.